Dragi moji drugari, moći ćete i da čujete po jednu životnu priču. Govorit ću vam danas o Đorđiji, Đorđetu i njihovom prijatelju Robertu. Đorđija i Đorđe su bili brat i sestra. I kada je došao Robert, doneli su odluku da odu i da se prošetaju. Bilo je nedeljno poslepodne i odlučili su da nekuda odu i razmišljali su, a gde da idemo? Hajde da odemo do cvećare. Zato što se tamo ispred nalazi jedna prelepa fontana. Hajde idemo, kazali su. I stvarno veoma brzo su dotrčali tamo. U fontani je bila zaista predivna hladna voda. Tu su bili vodeni ljiljani, ali tu su bile i 4 staklene ptice. I Đorđija je pružila svoju ruku i žela da dotakne vodu i samo što je to uradila, dotakla je jednu staklenu pticu koja je pala i razbila se. I onako kao po pravilu, beži, kazali su. Njih dvojica su počeli da trče, ali Đorđija je ostala da stoji. Hajde brzo, niko nas nije video, niko neće znati da si to razbila, idemo. Ne, kazala je, ja ću sačekati. Pogledala je u radnju cvećare, mislila je da li je možda vlasnik tu, ali njega nije bilo. Ja ne bih nikome rekao, kazao je Đorđe. A Robert je dodao, niko te nije video. Ne, kazala je Đorđija, ja ću uzeti novac iz moje ušteđevine, iz moje kasice i ići ću da platim tu pticu. Znam da imam 350 dinara, ne znam koliko ona košta, a ko zna koliko košta, kazao je njen brat. Kad su došli kući, ona ispričala mami. Vratit će se, kazao je Đorđe. Ja mislim da je smešna, dodao je Robert. A mama je kazala, ja mislim da je u redu da odeš. Kada smo iskreni, onda ne možemo ništa izgubiti. I Đorđija je otišla. Otišla je i nije bilo otprilike pola sata. Vratila se natrag, a u naručju nosila pun buket cveća. I toliko se radovala i kazala je, mama, pogledaj, znaš ti šta mi je čika cvećar kazao? Istina, u početku je bio onako malo strog, ali onda je kazao, ma nije to ništa. Ali reći ću ti, ti si najiskrenija devojčica koju sam ikada sreo. Dragi moji drugari, uvek budite iskreni i pošteni.